Djebo si, la la la. Al, ti budi čvršći, žac. Čvršći. Ja ono samo ću proći. Al, pazi, on te ne trka. Destroy him. A opet. Zakaj ti noga ne završi iza, Alan? Aj, pusti, dečka. Zakaj ti noga ne završi iza? Ajde. To je spodi lako, spodi lako. Ajde. Dobro, nemoj jači. Sve me da voli govoriti. Sad sporo. Sad sporo. Znači. Ti je čudno izgledalo. To, sve. Daj se više. Ja sam